Visoke temperature loše utiču na naše kućne ljubimce. Oni pokušavaju da se rashlade tako što dahću, traže hlad ili ležu na hladan beton i vlažnu zemlju. Kod ovih toplih dana postoje dve pojave kod životinja koje moramo da razlikujemo, objasnio je specijalista veterine Goran Baki. Ono što moramo da razlikujemo, postoje dve pojave kod životinja. Jedno je taj toplotni udar, kada se u stvari celo telo izlaže dejstvu toplote. Znači, to može biti u jednoj zatvorenoj prostoriji gde je jako vruće. Ili, na primjer, ako zaboravimo pticu na balkonu, a sunce od ujutru prži u balkon i onda se cela životinja ugre. I drugi najčešći ovakav problem jeste sunčanica, gde u stvari direktno sunčevi zraci deluju na životinju i tu se prvenstveno misli na glavu i kada se izlaže velikoj toploti. Ono što se savjetuje jeste da se obezbedi adekvatan prostor u dvorištu koji će biti pod hladom i da se delovi trave vlaže vodom kako bi se životinja osvežila. Za ljubimce koji žive u stanovima, prostorije u kojima oni borave treba da budu rashlađene, a ukrasnim pticama u kavezima treba da se obezbede posude sa vodom gde će se one kupati. Ukratko, ono što moramo da kažemo, to jeste da životinje dajemo obavezno svežu vodu, da vodimo računa o ishrani i da vodimo računa da ne budu izloženi direktno dejstvu sunčevih zraka i da ovaj hrana bude prilagođena i onda neće imati biti većih problema. Naši kućni ljubimci često i šetamo i baš shodno tome kao što ljudima se preporučuje jeli rano ujutro i kasno uveče da se šetaju, tako i kućni ljubimce u šetnju da izvode u radnim jutarnjim ili prepodnevnim satima, odnosno u kasnim večernjim satima. Životinje sa dužom dlakom poput mačaka persijske rase ili pasa bernardinaca i pulina treba što češće četkati da im se dlaka ne slepi, a po potrebi skratiti. Što se tiče sitnih glodara kao što su hračkovi i kunići, ne smemo ih izlagati direktnim sunčevim zracima, isto tako treba da im obezbedimo dovoljno sveže vode jer i oni uživaju u pravom letnjem brčkanju.